ljudi, s vama Dogi Mogi ljudi. Danas ćemo igrati Fallout Shelter 5 epizoda, vi verovali ili ne. Evo, dobili smo čak i malog bebca. Bebac. Dobro, ti si, kako će da je nazovemo? Ajde, sad ćemo da je nazovemo neko lepo ime. Ajde da je nazovemo, pa ajde ovako. Ajde. Pa šta sad, ne znam kako nazovem. Ajde ovako. Ne, ovako, ajde ovako. Tako, lepo ime. Tako, super, iška, viška. Eto. Sad ćemo da vidimo, samo da vidim. Čekaj, šta bi mi, imamo samo 2 capsa, to je tako zanimljivo. Ba neću bre prodavnicu. Tako, sad ćemo da pošaljemo ovoga. Ti mene zezaš, pa imao si malo levela, zašto sad nemaš? Aha, to je Milorad bre. Milorade, više ne igraš. Ne igraš više kao ovo. Ne igraš kao Michael Jackson više. Ima čarizmu. Milorade. Pa ko ti rekao Milorade bre? Čekaj, Miloradu mora da dam neko oružje. Šta ti imaš, čoveče mili? Ti imaš samo ti isto nisi ništa. Ajde, obojicu ću vas pošaljem. Ajde, ovako. Milorad, ovako. Ti, Milorade, odmah ideš. Jer si invalid, ne znaš ništa da uradiš, pa ću tebe. Tako. Sad ću ja ovom da dam snajper, baš me briga. Gde je ovaj... tebi ću dam snajper. Idi napolje. Explore. Milorade, zašto nisi izašao? Explore, tako. Ne znam zašto moraju da idu odavde, stoje tu i onda dođu dođe. Stvarno mi nije jasno. Kako to smisla ima? Šta čeka broj? Evo ga izašao. Otišli su. Dobro. Ček. Fine. Za 2 sata. Joj, sad će da bude sat i 59 minuta i evo ga. Super. 94%. 96%, pa što mi sad lažeš onda? To je bože da budemo. Prosto kad imamo 94, kad imamo 96. Nema veze. Bitno je da mi dobijemo pare, ali kako? Ne znam. Poslao sam njega. On, Milorad. Sram te je bilo. I ovo. Evo, Milorad krenuo, svaka mu čast. Daj to struju. Treba nam struja. Zahvaljujemo se Nikoli Tesli. Pa šta bude, baš ne briga. Fail naravno, ovo dobro success. Dobili smo para. Neću ništa da radim. Da i želim da skupim 4 weapona, ali ne mogu. Jer, mislim, mogu ako ovi ljudi nešto nađu, ovi slepci. Ovo je Mysterious Strangers i Pieces of Junk. Nisu baš, mislim, najlakše mislim je da nađemo 2 Strangera, ali...
Ovo je nešto. Lakše kad imaš snajper. Kratko, baš su. Čekaj. Ajde, ubij. Pobij sve. Sve ih pobij. Ajde, malo brže bi. Da, sa snajpera ono bih sve pobio. Ali dobro, ne veze. Ajde, napokon. Kliknio čoveka, čoveče. Opa, tako. I ti ćeš da... Tako. Evo tebi puška nazad. Imamo 19 ljudi. Ništa, ovaj samo skuplji XP, ubija sve živo redom. Sad treba nam još dece, znači stalno trebamo, imamo decu. Rose green. Denise green. Znam da ovo ima drugog muža, ali... Ovog... Philips. Čekaj da vidim ko će da ti bude žena. Ajde, ova njoj ništa ne fali. Ne bre to. Da, hoću da uzmem nešto. Nemam ništa što te čari nijedno delo. Nek bude tako kako bude. Evo je važena posle 100 godina. Milorad, ti nemaš uopšte sreću. Evo ovaj sve živo pobio. Što našla? Evo sam i ja tebi da dam pušku, Milorade. Ovaj beži bro njega. Ovaj ovdje ništa. Mislim naše 25, ali to mi ništa ne znači. Sad ću oni tu da pričaju. O! Aha, dobro. Evo ga, opa. Izvijem se što malo koči, to koči na snimku malo više. Ovdje stane vrlo malo, skoro pa se ne... Možda nije strašno. Izvijem se što na snimku malo koči. Ali šta ćete? 97 što ljudi sreći. Fenomenalno. Ono, Philips. Exploring. Tako. Trebaju mi pare, zašto se ne pojavi jedan Mysterious Stranger? Ili da ga nađu ovdje dok... To. A daj, brate. To nisi naš neku odeću ili tako nešto, brate. Nešto, bilo šta, junk. Sad. Bre. Milorad. Dobro, svi su 6. Dobro. 62. Pa šta budemo? Samo dođe Radhar. Radhar će dođe. A, dobro je vatra.
ništa. Ti si našao nešto, ništa. Svaka ti čast. Samo 4 ljudi ima. No da, pošto ono želimo da ovo malo si. Ovo sad je 94 zato što je... Dvesta XP. Evo ih igraju ovi. Evo ga. Dobro je. Dobro. Ajde. Tako. Vidio sam da je ono rolirala. Super. Dobro, opet 96. Ajde 10 minuta. Pa da bude to. Napokon. Dobro ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Nadam se da se svidao. Ako se svidao, bacite like, share i subscribe. Subscribite se na Serve Gaming FG i na moj najbolji kanal. Do sljedećeg puta vas pozdravlja Dogimo.